Sine, uzeo sam ti autić, evo pogledaj. Koja si ti legenda, tata? Čemu takva faca? Ja sam mislio da si ti ljubitelj i poznavaoc Lančije. Lančija Delta. San omladine koja želi sve i odmah, ali nemaju ni za kim. 1.6 i 2.0 motori, nekad dobri, modifikovani prema Opelu, više ne valjaju ničemu. 2.0 multijet tačnije. Topi im se kućište hladnjaka EGR-a, puca im usisna grana. Pa topi se jer je od lošeg materijala. Disney im ne podnose lošu naftu. Inače što je zanimljivo, jako kratak životni vek motora za razliku od onog u stilu. Zadnja klješta mnogo stradaju, menjač je pristojan, Fiatov, doduše ima problem sa šestom brzinom pri većoj pređenoj kilometraži. Motorići u kabini jako loše, za toplo, hladno i smer duvanja, mora pola automobila se batali da bi se oni zamenili. Enterijer mu je perfektan, ne znaš da li je prešao 100 ili 500 hiljada. Oprema, koža, ksenon, samoparkiranje već od 2009. Mislim, sve o svemu bi ja vam veoma lijep auto. Pa ništa, zovem Zokija, imam pravi auto za njega. Pa iskreno mislim da bi ti to bila najbolja ideja, tata. A kupit će tebi tata neku dačicu, zaslužio si. Pa da počnemo.